U prethodna tri dana audicija, prijavljeni kandidati za iDJ show imali su priliku da Nataši, Darku i Relji predstave svoje talente. Neki od kandidata uspeli su da svojim nastupima skrenu pažnju na sebe, a za neke od njih se takmičenje već na samoj audiciji završilo. U današnjoj epizodi ćemo po prvi put imati priliku da vidimo kojih 36 kandidata je i dalje u igri. Bežite se, jer se trka talenata upravo nastavlja. Dobrodošli. Želim prvo da vam čestitam što je vas 36 uspelo da dođe do ove faze takmičenja, a bilo je preko 3000 prijavljenih. Imam dve vesti za vas. Prva je da ste na korak od prolaska u sledeću fazu iDJ showa. Međutim, za tu fazu takmičenja, sledeću koja nam predstoji za 7 dana, imamo samo 24 mesta. Što znači da na kraju ove epizode vas 12 ide kući. Ko ostaje? A ko ide, reći će vam koučevi na kraju ovog dana. Ostanite na svojim mestima, jer uskoro će vam se obratiti Relja, Nataša i Darko. Danas ćemo raditi malo drugačije. Relja, Darko i ja radit ćemo odvojeno, to jest bit ćemo odvojeni i svako će imati ponaosob razgovore sa vama, da tako kažem, jedan na jedan. Ove godine je konkurencija jako velika. Večera će biti mnogo teško da odaberemo ko će ići u treći krug, jer u vama vidimo previše potencijala da budete velike balkanske zvezde, a možda i svetske. Ali mi smo sigurni da smo izabrali pravih 36 ljudi. Ono što smo već čuli jeste vaš muzički talenat, ali ono što je danas glavna tema jeste ko ste vi zapravo, ali iza scene. Možete da napustite studio jer show može da počne. Srećno! 36 takmičara razgovarat će sa iDJ koučevima, ali ono što kandidati još uvek ne znaju je koji kouč je zatražio razgovor baš sa njima. Šta je? Zdravo! Jao, jako mi je drago što vas vidim. Meni je još draže. Tijana, drago mi je. Kako si ti? Odlično. Pa neću mnogo da okolišem. Tvoja audicija je ostavila jedan od jačih utisaka na mene, a mislim i na druge žirija. Pa i ove i prošle sezone. Ne znam da si svjesna toga da si bila dobra. Da si ti zadovoljna? Pa nisam potpuno. Zašto? Zato što mi je matrica krenula prebrzo. Nisam uspela da otpevam neki početak pesme. Valjda od tog tolikog stresa mi je nekako disanje bilo potpuno poremećeno. Dobro. I nisam imala dovoljno daha da sve izvučem. Tako da kad sam završila nisam bila potpuno zadovoljna. Ali kad sam čula vaše komentare, stvarno mi je bilo van svake pameti da tražim sebi dalje zamerke. Mislim, po prirodi sam... Znači, jedna si od tih koja je najstrožija prema sebi. Neverovatno sam samokritična. Presrećna sam zbog Reljine podrške, stvarno mi mnogo znači. Svakako ne planiram nikako da se sad nešto uobrazim, da prestanem da radim, da se trudim. Samo mi je ovo neki iskreno vetar u leđa. Studiram produkciju, tako radim svašta nešto. Radila sam režiju nekih spotića, radim neke filmiće, tako svašta nešto. Volila bih i svoje iskreno spotove, onako da malo tu umežem prste. Dobro. Od tog perioda fakulteta, da kažem, da sam počela ozbiljnije autorski, da se bavim, da... Iskreno nisam ni znala ranije da znam da pišem pesme. I kako je došlo da te spoznam? Samo sam probala, pa upoznala sam neke ljude sa kojima sam to krenula da radim. Malo po malo i tako je nastalo dosta mojih pesama. Ali sam onda došla do tog problema da nisam nekako upoznala dovoljno profesionalne ljude koji su bili u stanju sve da završe. I koji su možda
voleli i shvatali to ozbiljno koliko sam ja to ozbiljno shvatila. Dobro, a vidim ti sve baš ozbiljno shvataš. Dobro. S vrlo bogatim CV-em si ušla onda. Kako ne? Iskreno sam rekla neke stvari koje sam radila. E sad, ako on to smatra ozbiljnim CV-em, onda da, recimo da je ozbiljena. Joj! Šta je bilo? Jel ovo sad loše ako pokušam? Mislim, ovo nikakvog potkupljivanja, ali sad sam se sjetila da sam pogledala. Ako su pare, to je problem. Nisu pare! Ako ćeš da gataš, to je još veće. Ne, ovo su moje naletnice. Dobro. Koje ja isto tako kreiram. Ovo su moje lične motivacijone poruke koje sam ja dizajnirala i pravila i postala neka ideja da bih eto voljela da ih lepim svuda po gradu, čisto malo da izmamim ljudima osmeh na lica. Ne znam, volim da usrećujem ljude, volim da im tako neke sitne stvari... Moja mama imala isto ovako jedan, ne znam ko je to pravil, isto ovako gomilu poruku, onda smo imali ritual da na početku dana ovako nasumice izvučim i da mi to bude poruka za dan. On je ovu porukicu izvukao, wow. Zaslužuješ ljubav koju pružaš drugima. Mislim da mu je baš bilo slatko i simpatično. Spomenuo je da to ima neke veze sa njegovom mamom. A gledala sam neki intervju i baš je nekako emotivno, znam da uvijek priča o njoj, tako da mi je to baš bio nekako predivan moment i eto, drago mi je da ga je to podsjetilo. Da vidimo šta tebi kaže danas. Poraz nije pogrešiti, poraz je ne pokušati. Da vidim. Poraz nije pogrešiti, poraz je ne pokušati. Grešit ćeš i pokušavat ćeš. I bit će to sve super. Apsolutno se slažem. Za kouče priželjkujem Relju. Baš smo se nekako lepo poklopili, tako da mislim da bismo predobro mogli da nastavimo saradnju. Mislim da bi me baš razumeo. Bravo! Bravo! Zdravo, Lila. Zdravo, kako ste? Dobro, kako si ti? Dobro, upadam. Iskreno, ne znam, nisam očekivala da ću tako duboko upast. Izgubila sam svoje ja kad sam stijela na onu, ali eto, malo sam se opustila, iskreno, bilo je baš cozy. Ja sam rođena u Belgiji, roditelji su mi iz Sarajeva i uvijek sam ono, vani kad sam išla u školu, sve je bilo na francuskom, a kad dođem kući, pričalo se naš jezik. Moj srpski nije baš najbolji, ono, ja mogu da miješam baš francuski i srpski, znam da Darkin jezik nije srpski, tako da smo se, ono, bili smo u istom problemu. Pa ja volim svašta da slušam iskreno, ali najviše ove emotivne balade, to nekako najbolje ono, pričaju, dotiču me. Izvinjavam se ako ne pričam baš super, dobro. Super, pričaš bolje od mene, ne brini. Imamo isti problem. Opuštajuće je što Darko ima problem. Nije, neću tako reći. Čuš da on ima problem sa srpskim. Kako ću reći, reći mi. Da se ne provalim. Pa da vidi, pa da kaže da sam ga kritikovala. Mogu li reći da ja imam problem i kao to nije njegov jezik i ono, okej. Okay. Bila sam takmičar na The Voice-u Belgije i tu sam bila do četvrtine finala. Onda sam odlučila da studiram informacije, medije, komunikaciju, to sam završila. I radila sam na belgijskoj televiziji, pisala sam članke za Voice, ali sam skontala da ono, koliko god pišem i to nikad nije isti očin. Izvini, koliko godina imaš? 21. 21 imaš biografiju. Bila sam sigurna da će me pitat da nešto otjeva, malo sam spremila pjesmu. Hajde onda ništa da ne budemo. Hajde onda ništa da ne delimo. Ja sve više tvoje dan po dan, a ti sve više stran, ti sreća nisi, sa tobom klizim na dno. Hajde ipak ništa da ne budemo, da ne budemo. Hvala. Bravo. Hvala puno. Znači, upravo sam bio na fantastičnom pevaču. To je motivan pevač, se očigledno to se vidi.
i emotivna ličnost, tako mi djeluješ. Pa ne znam, nisam sebe nikad upoznala. Mislim, nisi upoznala? Nisam sebe upoznala, volila bi. Mislim da sam dobar drug. Dobar drug. Mene inače zovu Buraz, da sam brat, kao u Sarajevu. Da, Leila da. Burazerović, Buraz, brat. Da. Ne, deluješ mi baš srećno što sam ja ta sa kojom razgovaram. Nije, ja sam srećan, nego sam danas nešto na levu nogu ustao, ali sam perfektno raspoložen i drago mi je što sam zapao kod vas. Ja sad kad bi video Johnny Deppa, ja bi bio u fazonu... Ćao. Nema sad ja da idem ka njemu i kao aaa, kao da umirim. Mislim, meni je to glupost teška. Ja i kad dobijem poklon za rođendan, ja budem u fazonu kao... Kao... Užas. Sinoć sam pao sa stepenica. To sam ja jednostavno. Ne može da prođe dan da ja ne napravim neku glupost. Dobro. Jer mi je dosadno. I onda ja sebi moram da napravim nešto da meni bude zanimljivo. I zveknuo sam se direkt ovde u zid, nisam mogao da hodam. Ali dobro, može. Nema veze kad tako počne dan, velika verovatnoća da se dobro završi. Iz Novog Sada si? Rođen u Novom Sadu, da. Jesi malo živeo u Novom Sadu ili... Pa... Nemaš novosadski naglasak? Nemam, ali mogu ga prebaciti. Ne, tražim. Ako vam je lakše, mogu prebaciti, pa da pričam. A što se tiče keca u rukavu, imao sam u oba. Testio ih i dalje, nisam ih iskoristio jer mislim da sam šarmirao bez tih kečeva. To sam ja. A ljubav prema muzici, to me najviše zanima. Od kada, kako, zašto? Pa još kao dete video sam slike gde sa 2 godine držim metlu i sviram gitaru. Mm-hmm. I nekako su moji roditelji videli da imam neku ljubav prema muzici i stavili me u muzičku školu da sviram violinu. Međutim, ja sam plakao, vrišta, nisam htio da sviram. Nisi volao mi violinu? 7. razred je došao, tu poznam drugara, on sa gitarom u ovom školskom dvorištu i sve devojke oko njega. Interesantno, jel? Ja sad ukapiram, rekao da sam bio s violinom, to ne bi bilo tako. Jer ti dok sviraš violinu ne možeš da pevaš. Mislim, možeš, ali ti treba mnogo veštine. Uh-huh. Dok gitaru možda sviraš otvorene akorde, da otpevaš bajagu ili nešto sa 2 akorda, ja se vinjam čoveku. Ja rekao, ko je dobro, daj da probam. Najveća para je kad ti uspeš da spojiš posao koji voliš i da radiš to što voliš, to je najveća para. A šta studiraš? Softversko inženjerstvo. Kako sad to? Kako gitara i softversko inženjerstvo? To sam upisao jer je to kao neka budućnost. To su ti rekli? To tako mi je rečeno. Ja njima verujem. Jer su mi to roditelji, pozdrav za njih. I međutim, meni to ne ide. Ja stvarno ne znam da baratam sa kompjuterima, kao ono sam, ne. Ne znam, mislim da bih bio uspešniji u muzici jer to volim. Ovo programiranje ne volim, ali moram. I onda jednostavno se muzikom punim, ovo me prazni i tako, eto, perpetuum mobile samo. Ovo mi da snagi, ovo mi zvuče snagi i tako dok ne crknem. Jel te ljubav motiviše, jel te ljubav inspiriše, pošto sam malo pročitala o tvom privatnom životu, pa me to malo zaintrigiralo. Ja sam rekao da ja jako volim žene. Nijedan muzičar ne bi mogao da iznese neku pesmu koju mi danas slušamo ili ćemo slušati, da nije bilo neke žene koja ga možda povredila ili mu pružala najlepšu ljubav, ili koja mu je, ne znam, rodila dete koje najviše voli. Tako da sve zbog žena. Što se tiče žena koja me inspirišu, to je moja mama. Ona mene inspiriše najviše. To je žena koja me gura i koja veruje u mene. Moram ti priznati da mi je ovaj razgovor sa tobom bio neobično prijatan. Hvala puno, hvala takođe. Pa mislim da nisam udavio Natašu pričama svoje, mislim da je ona uživala i rekla mi da je jako bilo drago što je pričala davno sa mnom i da se lepo provela. Znam ja da udajem s pričama, ali... Zdravo. Zdravo. Milica. Relja. Drago nam je. Opa. Kako si? Čestita, možda rano mi čestitanje, ali... To nije rano, hvala. A? Dobro sam. Da. Super sam, da. Srećna sam. Pa imaš mnogo razloga budeš. Imam. Srećna, zapravo najsrećnija. Svoj put kroz takmičenje zamišljam kao neku potpuno novu avanturu, nešto neistraženo, što zaista jeste. Nisam bila sigurna da li bih se snašla u ovim žanrovima sa ovim ljudima, svi su nekako kao iz druge galaksije, ono, za razliku od mene, ne svi, ali većina. Kad se prijavila nisam bila trudna,
ali evo, sad sam već tu blizu, ali ovaj, fizički se osjećam potpuno normalno. Baš mi je i nekako, mentalno mi je lakše, nekako je sve duplo jače radim, ne znam kako to da objasnim. Ja sam sad već, da kažem, u nekim godinama da nisam baš klinka, imam iskustva, ali bih voljela da me neko konačno usmeri i da mi konačno kaže, e, u tome si najbolja, to radi. Fazom kojim bih išla je neki R&B, pop, mogu se da uporadim sa Editom ili nešto tako, znači nešto pevački s nekim rap delovima. Jedna najbitnija stvar u muzici, ono što ste i na audiciji pominjali, to je emocija koju niko ne može da vam uzme i to je da čovjek bude svoj, bude unikatan. Znači jedna je Nataša Bekvalac, jedan je Relja, jedan je Šaban Šaulić, jedan je, znači, eto, to je po meni nešto će pečat. Ja mogu da pevam, ne mogu da ubim na glavi, ne mogu da skačam sa 15 igrača iza sebe, ali postoje druge stvari kroz koje ja apsolutno smatram da mogu da iskažem. A to je moja emocija, to ne može mi oduzme ni drugo stanje, ni treće stanje, ni niko. Ti imaš jednu pozitivnu prepreku koju ne možemo da ne primetimo i nekako je lepo što je tako i vidjet ćemo koliko je to zapravo prepreka zaista u ovom trenutku, moramo negdje to i objektivno da sagledamo. Ono što je nama stvarno najbitnije je da ti budeš kako treba i da beba bude kako treba, nikako da te ovaj show koji je vrlo zahtjevan ugrozi na bilo koji način. Gledam ga i u očima mu vidim nešto i tu su mi bile suze nekako došle. Ne želim da mi iko vidi suze u očima. Ne smatram da je to slabost, baš naprotiv, smatram da je hrabro kad neko pokaže emocije. I da nisam trudna, ja bih pokazala, ja sam dupli rak u horoskopu i ono, plačam na sve. Naravno sam srećna zbog ovoga, pogotovo što je moja istorija što se tiče mog zdravlja, što se ovoga tiče katastrofa, mislim svašta sam prošla. Istina je da je meni dosta teže da pevam, da mene bole leđa kad stojim 15 minuta u mestu i tako dalje, ali ja nekako sad potpuno drugačije gledam na sve oko sebe. Drago mi je da smo pričali, drago mi je da si tu gdje jesi, pa se vidimo posle. Baš, hvala. Možda mi kažeš nešto od sebi više malo? Pa, u suštini, u muzici sam od malih nogu. Tata mi je isto producent u Bosni. Jes, tako da imamo studio, tako da sam... Stvarno, radite, a, bravo. Od malena sam tu. Produkcijom sam krenuo otprilike prije 3 godine, ono, aktivno da se bavim. A već sam uradio 10 pjesama, što za sebe, što za druge. I za drugi? Jes. Za ko? Pa... Prijetežno je ta klijentela što je ostala od tate, većinom su i narodne pjesme i ono, ne bježim ni od kakvog žanra, hoću da budem svestran, da sam upućen koliko toliko u svaki žanr da se mogu snaći. Ti programiraš ili kako? I programiram i produciram i sve. I produciraš, bravo. Dobro, ti si muzička familija, vidiš, to si ti... I mama mi je pjevačica. I mama? Tako se i upoznao tata i mama na svirci, onaj, on svira, ona pjevala i tako se i upozna. I eto, nastavlja se loza. Imaš sve što treba da ima jedan producent prvo. Za pevača možda možeš da se gradiš još. Jesu, to svaka. To je, treba malo vremena, imaš lepu boju, to je mnogo bitno, ali da se nadgradiš treba još. Nisam se uplašio, nego jednostavno shvatio sam to kao savjet sa kojim se 100% slažem i sam mislim da je to tako. Dok sam puštao Darku neke od mojih pjesama, izgledao mi je baš ono, vidio sam iskrenu reakciju u njemu i mislim da je to
što radim, da vrijedi i da možemo baš super surađivati i praviti još bolje pjesme. Ja s tobom mislim da bi mogao da radim zajedno u studiju. Ako ne za tebe i za drugih da radimo zajedno, mislim da imamo isti ukus, isto slušamo muziku. Sebe iskreno vidim u top 24, ja mislim da imam dovoljno kvaliteta da ne samo u top 24, nego i dalje da idem, tako da eto, vidjet ćemo, nadam se najbolje. Ovaj razgovor služi bukvalno da se malo bolje, da se malo bolje upoznamo i da ne samo mi, nego i naši gledaoci steknu jednu onako širu sliku o vama, a sve vaše priče su lepe, pogotovo što su sve vezane za želju kad je muzika u pitanju, a muzika je govor duše, najlepša stvar na svijetu. Wow, bukvalno kakva žena. Prelepa, prezanimljiva i jako je bila divna prema meni. Ceo život sam generalno u muzici jer igram i folklor pored pevanja, igram i folklor 15 godina i na sceni sam generalno ceo život jer folklor je jedna stvar koja se igra na sceni, pored toga što sam bio u školu pevanja i tada sam imala dosta nastupa. Meni scena nikad nije bila nepoznata, kada sam izašla na scenu tada ja ne znam što se meni desilo jer kao da sam prvi put izašla na scenu i ajde. Jel si blokirala? Nisam blokirala, nego je trema bila. Onda mi je došlo do podrhtavanja glasa. U svojoj karijeri nikada ne bih kaljala svoj obraz, da ne bih obrukala sebe prvo, pa onda i svoje roditelje. Pročitala sam da voliš decu. Obožavam decu, ja sam animator. Stvarno? Da, ja sam animator za decu, oni mene obožavaju. Ali to je jedna vrsta, da kažem, scene. Da, obožavaju me, uvek ostanem zapamćena. Gde god da se pojavim, ja ostanem zapamćena, uvek me svi primete. Ja sam u horoskopu blizanac, u potmaku sam lav i rođena sam još i na petak 13. Što je, petak 13. Da, što je jako interesantno. Meni petak 13. apsolutno donosi najveću sreću u mom životu. Jel ti, evo za sam kraj našeg razgovora, imaš nešto mene da pitaš, neko pitanje koje možda žela da li biste vi, na primjer, kada bi ja ušla u uži krug, želeli mene u vašem timu? Ja bih morala da razgovaram sa svim ostalim učesnicima, jer sada, budući da smo na samom početku ovih razgovora, samo nekoliko razgovora sam imala, potrebno su mi svi da bih stekla taj, ajde da kažem, krajnji neki utisak. Ja ne znam zašto sam ja to pitala. Meni je to prvo palo na pamet, jer je vjerovato posljednje pitanje njeno bilo da, kod koga bih ja voljela, i onda sam ja eto odmah smislila da bih je to pitala. Velika mi je čast da budem tamo ovde. Hvala za šansu. I meni je drago da si ti sa nama. Pričat ćemo na srpskom, jel? Malo po malo, da. Malo po malo. Parelja je stvarno cool. On ima dobar pesma. On je najbolje umetnik. I da, Tebra, moj brat. Tvoja životna priča je dosta zanimljiva. Živiš u Beču i družiš se sa našim ljudima, pa si tako pričaš srpski. To je to. Ja pevam na srpskom jer imam puno prijatelji sa Srbiju, Hrvatsku, Bosansku, Makedonija i zato ja volim taj muziku, ja volim taj stil muziku i ja hoću da budem najjači crni pevač na cijel svijet ko peva na naškom. Ti se baš osjećaš ovdje kao svoj na svome među nama, to mi je drago. Da, ja volim ovaj grad, istina. Ovaj grad je dobro za party i ja volim balkanski food i ja volim ćevape i pjeskavica i pivo i splav. Da, sviđa mi se ovaj grad, istina. Volim puno zvezde iz Balkana. Ja volim tvoje pesme, ja slušam tvoje pesme. I like this Made in Balkan and all the songs. I like Voyage, Luciano, Mile Kitić. Opa! Nisam ovo očekio za kraj. Udara u glavu ko šampanjac, njeno malo glatko crno koleno. Pusti srećo samo muškarac, vuče me
Prokleto. Imam ja jedan pjesmu, zove Afro Kolo. Afro? Afro Kolo. Kolo? Kao kolo, da. Aha, Afro Kolo. Da. Wow, kako to zvuči? Afrika i Balkan, bije duša za muziku. Plešemo kolo, afro, srpsko i vlaško. Opa. Balkansko. Zdravo. Sviđa mi se ovaj show. I da, ja, sviđa mi se atmosfera, sviđa mi se ljudi. I sve je top, ima dobar vibe i da, to ja volim, da. Sigurno si najunikatniji kandidat koji se ovdje prijavio. I ja se nadam da ćemo imati prilike još da se vidimo. Hvala. Eto. Pa bilo mi meni jedan veliki čast, pa ja ne možu da verujem. I da, samo hoću da kažem hvala, hvala. Ne znam šta da kažem, ljudi. Ne znam, istina. Ti si iz Zagreba ili ne? Ja sam iz Rijeke, rođena sam u Rijeci, ali živim u Zagrebu praktički više od pola života, tako da zapravo sam iz Zagreba. Kako vidiš sebe, recimo, za par godina, kako razmišljaš, šta bi ti misli doprimila IDJ-u da, da donese li neki novi zvuk, da napraviš nešto što... Pa mislim da definitivno mogu donijeti novi zvuk, jer ono kad gledam neki svoj... Kod mene je stvar što meni nije neko nužda neka instant slava, znači nije mi sad nužno da pratim sve trendove, da mi je sve trendy, već želim svojom glazbom zapravo postići neku vječnost. Darko je ostavio vrlo pozitivan utisak od mene, zato što je jako ležeran, opušten, baš napravio cijelu atmosferu vrlo ugodnom i mislim, ako me odabere u svom timu, mislim da ćemo stvarno lijepo i ugodno raditi. Kaži mi, jesi uvek ovako nasmije? Svi zubi ću se vidjeti do desetke, pošto je nenožaj. Pa moram priznat da jesam. Uvijek sam stvarno pozitivna i nekako nastavim u svakoj situaciji izvući nešto pozitivno. Tako da ćete me, ako budem dalje u šovu, vidjet ćete me uvijek nasmijanu. Nikad neću biti mrzovoljna, niti napeta. Pazi što si rekla, evo, kamera. Da. Uvijek sam samouvjerena i dosta smirena i pozitivna i nekako, to sam osjećala i u razgovoru sa Darkom, bila je baš neka pozitivna energija. Imaš li nešto što misliš da tebi smeta, koja je neka osobina koja ti je loša, koja možda je popraviš? Pa možda sam u nekim trenucima nestrpljiva, ne na van, ali sama sa sobom. Nekad si ne dam dovoljno prostora da neke stvari ono progutam, da stanem, jer bi ja sve odmah, ja bi sve u isto vrijeme. Onda sam malo nestrpljiva, to bi morala malo još poraditi na tome. Pa mislim da je Darko možda tražio negativnu osobinu kod mene, ja sam jako nasmijena. Možda malo izgleda ponekad ljudima too much, ali to je jednostavno neka moja iskrena emocija. A mislim da sam mu dala i iskren odgovor, jer naravno nismo svi uvijek pozitivni, nemamo svi najbolje pozitivne karakteristike, tako da mislim da sam mu super odgovorila na to. Jako mi je drago što ti i ja razgovaramo, baš. I meni iskreno, da kažem. Hvala ti. Jako sam ovako ishajpovan i prosto presrećan sam. Ja sam pročitala mnogo baš interesantne stvari o tebi. Prvo me je fasciniralo što si bio učenik generacije. Kako se budu učene generacije? Pa mislim, kao i u svemu drugome, mukotrpan rad, požrtvovanost i sama želja, a i vera u sebe, mislim da je to nekako taj koktel koji je potreban da bi se ostvario neki takav uspjeh. Sad kad si ušao, ja sam vidjela jednu predivnu, harizmatičnu osobu, biće ispred sebe i onda se desi da pročitam da si doživljavao hejterske komentare i, ajde da kažem, nešto negativno sa društvom. Kako to? Zašto to? Šta se zbiva? Pa mislim, to je neizostavni deo života. Mislim, ljudi se susreću i sa pozitivnim komentarima i sa negativnim i nekako je prosto i očekivano da kada je neko uspešan i kada je drugačiji u odnosu na ostale, doživljava hejt komentare, mahom od ljudi koji, pa ne znam, nekako ja to doživljavam kao da oni imaju neki svoj problem ili neku svoju frustraciju koju na taj način pokušavaju da izleče. Pa iskreno, tokom srednje škole sam se susretao sa dosta negativnih komentara, ali bilo je mnoštvo pozitivnih koji su sve to onako anulirali, tako da generalno su lepe uspomene srednje škole. A koji je to muzički pravac, koji je to žanr koji je za tebe najinteresantniji?
Sad si mi rekao ovaj band, pa ima i harfu, pa ima sve ove instrumente, a nekako specifično za tvoju generaciju je ipak taj modern zvuk. A šta je ono što je tvoj manir? Pa muzika u stopu prati moj život i shodno tome kako se osjećam, tako i muzika to prati. Ali generalno je pop muzika nešto u čemu sebe pronalazim i nešto što je onako meni najdraže srcu. Ali onda ja pročitam da si fasciniran karijerom Lepe Brene. Da, ja sam fasciniran karijerom Lepe Brene u smislu toga što je žena napravila brend od svog imena. Uh-huh. I nekako i dan danas traje i mladi i stariji, svi je vole. Evo, skoro sam bio na njenom nastupu, to je nenormalno. Kako je bilo? Bilo je vrhunsko. Bilo je vrhunsko. Iskreno, Nataša je neko ko pršti od emocije, mislim, ja sam jako emotivan i mi smo se poklopili i ne znam, generalno imam osjećaj kao da smo onako baš dugo pričali. Moji mene podržavaju apsolutno u svemu, imam dva brata i sestru i volim ih najviše na svetu. Da, vas je četvoro. Da, nas je četvoro i mislim da je baš to što smo mi kao tim još od malih nogu i sve uvek radili zajedno, prouzrokovalo tome da sam ja jako dobar timski igrač i nekako sam naučio i da volim i da budem voljen i sve i mislim da moj život ne bi bio isti bez njih četvoro. Jako mi je prijao razgovor sa tobom. I meni isto. I od srca ti želim puno sreće u daljem takmičenju. Hvala. I gotovo da sam sigurna da se vidimo sljedeći. Hvala. Hvala ti puno. Ćao. Lep dan. Također. To što mi Nataša rekla da se ponovo vidimo me iskreno jako obradovalo. Presrećan sam trenutno i onako baš sam ishajpovan da eto saznam konačan rezultat. Sandrelja. Željeno, drago mi je. Drago mi je. Telefon je tu? Da. To znači da snimamo TikTok? Naravno. Da? Da. Ljudi moji, nisam očekivala da ću da prođem. Jako sam se obradovala kad sam prošla. I drago mi je što sam ovdje. I ako prođem, nadam se da ću da budem bolja i popraviti svoju tremu. Jako veliku. Znaš, 830.000 ljudi te pretim. Da. Koji je recept? Koja je tajna? Pa ne znam, volja. Jednostavno, ako voliš to da radiš, malo me trema. Nema veze. Imam veliku tremu, zato što nikad nisam bila na audiciji i nikad nisam bila ovako u javnosti, uvek sam bila sve iza kamere, nikad ljude nisam vidjela. Šta ja pričam? I kako si skupila hrabrost da dođeš, pošto mi deluje da si i dalje onako malo pod, da, pod tenzijom i da je trebalo hrabrosti da se... Jedva sam se prijavila. Mislim, željela sam ja i prošle godine da se prijavim, ali nekako trema, ne znam kako ću da se snađem i sve to. Došla sam sama. I jako mi je drago što sam došla i što sam proživjela sve ovo i doživjela. Jako mi se sviđa. Kako ti je bilo gratanje, gdje si rasla? Ja živim na selu. Dobro, gdje? Loćika se zove selo, pored Jagodine. Dobro. Tu sam odrastala. Imam jako veliku porodicu. Što znači? Da je previše ljubavi tu. Dobro. Šta god da uradim, oni me podrže. I prijatelji u školi isto su me podržavali. Nisam imala nikakve zamerke, hejt. Uopšte nemam hejt toliko. Moja porodica mi je najveća podrška. Najviše moja baba. Ona voli jako da me podržava. Znači, svaki moj live gleda i komentariše i nešto što ja ne mogu da izgovorim ili da se suočim sa tim. Ona je tu uvek da odbrusi. Muzika i ova industrija, ovaj biznis je malo drugačiji. Nije baš kao TikTok, ovdje više onako nekako uzmeš i puno radiš i na sebi i na glasu, na unapređenju svih svojih veština, ali meni deluje da si ti istrajno i uporno u čemu god, čega god da se dohvatiš, tako da ako se budemo gledali dalje, očekujem bar toliko upornost koliko si imala da napraviš. Da, baš bi se potrudila oko svega toga, iskreno. Ukoliko prođem u top 24, morat ću snimiti TikTok sa Reljom i pokazati mu kako se to radi.
Kako ide? Super, super, stvarno. Ono, još su svi utisci od prošle nedelje u glavi. Tako da, i meni su još. Pazi sad šta radiš, pošto na tebe sam stavio veto. Ako mi kažeš, gde si na njega stavio veto? Osjećaj da vidim Darka je bio opet jako, ne znam, imao sam kao mali flashback, ono sve, onaj trenutak kad sam sišao dolje pa ga počeo da grlim i sve, znači, ono, sve surrealno opet bilo. Čak mislim da sam bio uzbuđeniji danas nego prošli put, što me jako iznenadilo, ali da, baš sam se radovao da ga vidim opet. Moje ime, s čime želim da se predstavim, je Din, zato što nema mnogo Dinova, imam 26 godina. To ti je tvoje rođeno ime? Da, da, Din. Din. Mama mi htjela da zove po James Dinu. I otac mi je rekao kao ljepše ako je D i N samo. Od kad sam mali, meni otac uvijek govorio sam na moru uvijek džusko malo ovako uz talas i tako dalje u muziku, ali sam sa 14-15 godina počeo da onako pivušim malo i onda sa 16 gitara usput i ona su prvi put ono mama čuje či znam što pivaš i tako sam ono počeo malo njemački pa engleski i onda sam počeo malo naš i da, tako da kombinujem ta tri jezika rado. Ja volim pritisak, volim tu situaciju, volim da sebe dovodim u tu, volim sebe da dovodim u tu situaciju da sam pod pritiskom i da je tad najbolje radim, tad najbolje i sve i pevam i treniram i sve. Tako da eto, baš mi je baš radujem se na to da ga ne razočaram. A gdje si studirao medicinu? Ja sam započeo. Još studiraš? Da, još studiram. Započeo sam u Sarajevu. A u Sarajevu? Da. Zbog košarke nisu mi bile dobre ocjene, iskreno. Jer ujutru, mislim, drugi budu u školi, ja na treningu, tako. Da. I onda sam otišao u Sarajevo, tamo sam primljen bio na fakultet. I onda sam nekako primljen na državni fakultet u blizu Frankfurta i eto, to studijam sad i dalje. Imam još tri godine. Tri godine. Ali da, kod mene je život uvijek buran. Znači ja sam od ujutru do mraka, sam napolju radim, u studiju ili sam u hali ili pišem pjesme ili sviram neđe nekoj svadbi negdje, tako da uvijek aktivan. Bravo. Ja mislim da me on više pitao o privatnom životu danas nego o muzici, jer on je mene upoznao već donekle muzikalno, tako da potpuno razumijem da me je htio malo da skonta ko je taj lik koji peva na više jezicima i koji dolazi vamo, koji je ovako možda malo čudnije priča naš. I da, eto, tako da potpuno to razumijem. You made my knees go shaking and happy raising, attention breaking. And then I met you, devil and angels were. You got me looking for you every day and night. Am I the only fool for you? Bravo, Edin. Super. Hvala puno. Sluši se, sedi još malo. Na klaviru je malo ljepše. Na klaviru sigurno je bolje. Ako ne uspije sa muzikom. Ako recimo, evo, recimo moraš da biraš muzika ili medicin. Iskreno? Ovo moram da sjećam od moje mami, ona ne smije ovo da čuje, ali ja sam... Mamo, nemoj da čuješ, nemoj da slušaš. ja sam, taj osjećaj kad stoji na bini, to je osjećaj koji ne može nijedan drugi da mi uzme. I ja sam rođen za to i prvi put kad sam stao na binu, ja sam to osjetio. I iskreno, kad 100 puta mi to pitanje dođe, si strana, šta bi to ili to, u mom srcu znam da, da će muzika uvijek to biti. Muzika bi bila na kraju, iskreno, sve drugo bi bila laž. Din ima puno... da znaš, znam puno lekara koji su mnogo dobri muzičari. Bar ja imam dosta kolege, tako da znaš, to ako zvuči čudno, ali ide dobra kombinacija. Pre godinu dana, ne, godinu i pol sam imao 13 kila manje i u međuvremenu sa obavezama sa svim, mislim sad su izgovori, jedem puno. Volim jelo, volim više nego išta, volim pojest. Još je sad meni, i to sam objasnio, Prijepolje je ovdje, Čačak ovdje, a Beograd ovdje. Tako da ja kad dolazim iz Prijepolja, kad sam kod svojih moram proći kroz Čačak i ne mogu proći tamo da ne dođem tamo na pečenje. Tako da ono, to mi je sad, iskreno, to je najveći problem. Moja druga ljubav je psihologija, studiram psihologiju. Završavam za budućeg psihoterapeuta, volontiram i radim u SOS ženskom centru, dakle pomažem ženama koje su žrtve nasilja, tako kako njima, tako i njihove deci i porodicama. Trenutno sam single, ali imam podršku od svih bivših partnera. Uspješno ih skupljam da mi budu inspiracija. Kako misliš i kako obrazlažeš, budući da ti je to i profesija i psihologija i psihijatrija? Da smo često svjedoci baš
velikih emotivnih lomova i slomova jako poznatih i popularnih ličnosti pevača, pevačica možda u malo većem broju slučajeva i to na nekim vrhuncima svoje karijere. Možda partneri ili partnerke koje su uz zvezde ne znaju i ne umeju da se nose sa time što cijela ova industrija donosi i da samim tim prave veliku grešku i napuštaju osobe sa kojima su čisto iz svoje neke nesigurnosti. Uh-huh. I, mislim, to je moje mišljenje zaista, uh-huh. Tako da, eto, možda je to odgovor na ovo pitanje. Ljubav mi je zaista najveća inspiracija i moj bivši momak čak i zna da je bio inspiracija za pesmu koja je otpevana na audiciji i pa mu to i laska jer prošla sam audiciju s tom pesmom. Ja sebe uvijek zamislim kao malu sebe, kao dijete, i onda razmišljam kao šta bih rekla kao, ne znam, recimo sedmogodišnja, ja sebi sad. I sedmogodišnja ja sebi sad da kaže, odnosno ja da kažem sedmogodišnja sebi, da sedim sa jednom ovakvom veličinom trenutno na ovakvom divnom mestu. Mislim da bi ne znam, poludela od sreće. Ovo mi je najsrećeniji dan u životu celokupno, zato što ostvarila mi se i želja da upoznam Natašu, jer zaista smatram da je veliki, veliki umetnik, prvenstveno što se vodi emocijama kroz sve što radi, a to izuzetno cijenim i voljela bih da jednog dana isto i ja radim. Motivi su ti ispravni, pošteni i oni koje ja jedino priznajem kada je muzika u pitanju. Ali hoću da ti kažem i da u muzici veličine i ne postoje. Kada si rekla pored kakve veličine, ja se stvarno tako ne osjećam, jer muzika je umjetnost, a mi smo samo sprovodnici, bukvalno i odabrani da muzika govori iz nas. Ono što je zanimljivo jeste da smo i Nataša i ja iz Novog Sada, također iz istog kraja grada sa Limana, a isto smo provukli kroz razgovor to kako sam koristila svojih 5 minuta na bini naših, na nastupu naših poznatih repera i dobila sam priliku da se ubacim i otpevam se na jedinu pesmu i tom prilikom sam i pala sa iste te bine, ono, u zanosu atmosfere i kako sam igrala, sam pala i završila na hitnoj, ali bilo je vredno jer evo sad mogu da podelim i tu priču, a i iskusila sam nastup pred zaista velikim brojem ljudi. Malo je stresno. Što? Pa ne znam, samo hoće da sve dobro ispadne, eto. Pa za sad je dobro. Kakav je tvoj utisak? Je li bilo dobro? Na audiciji? Da. Pa okej, s obzirom to prvo iskustvo na sceni i sve to, zadovoljna sam, mislim, skroz. Da. A nisi ranije nigde pevao? Mislim, nisi nastupala? Ne, nemam iskustva. Nemam nastupe, nemam svirke, to mi je prvi put da sam tako zvanična. Pa onda je to jako dobro. Bliža sam svojim dečijim snovima. Zato što bukvalno isto razmišljam kao i kad sam bila mala i sad. Iste snove sam imala i nadam se da će se ostvariti, naravno. Kakvu muziku želiš da radiš? Kako sebe vidiš? Kao kakvog artista? Volela bi različito. Nešto zanimljivo. Zato što baš pišem različite tekstove i različitu muziku osmišljam. Bukvalno u jednom trenutku napišem ono rap pesmu, u drugom trenutku napišem neku... Viš, promaklo mi je to da pišeš. Ni... Pa nisam pomenula. Prošao bi bez toga da mi se pohvališ. A od kad pišeš? Pa ne pišem baš od malena, iskreno, tipa od prošle godine, tako možda. Zato što nisam ni znala, nisam se nešto toliko kao, pisam se jednom sela i kao sve mi izašlo iz meni. Napisala sam za uvek tako 10 dana i pisala sam svako večer po 2 pesme. A šta je izašlo? Bila si povrijeđena pa je izašla? Da, možda. Tipa, da, pa ne povrijeđena, ali kao bila sam sama u tom trenutku. Svi su moji vršnjaci otišli na more, ja nisam mogla da idem. Ona sam samo na terasi pustila muziku i sve izašlo iz mene i to sam sve napisala samo. Pa ja sam neko ko voli da igra i to mi je to ples mi je onako dodatno. Baš mi to i bitno na sceni. Volim da pevam, konstantno pevam, čak i nekad nerviram svoju mamu i tatu. Nekad ti i ja, ali sad znam da je bolje što smo sami jer sam srećnija.
tako dalje. Pa strava. Eto, mislim, eto, to je prilike nešto sad, što sam sad našla, ali imam još. Znači, ti bi mrtvaladno došla ovde i ne bi mi predstavila šta pišeš, ja ne bi znao i od... Nikad nisam pokazivala eto, to što pišem nekome i baš mi bilo drago da baš njemu pokaži. Malo mi je bilo, malo mi je blam bio, ali dobro je ispala sve. Ako eto slučajno ne bude nešto u ovom šovu, ja smatram da je to i dalje moj put, ne odustajem. Apsolutno. Ne odustajem, nema šanse. Ja ubedila sam i roditelja, ako sam njih ubedila, to je ne, to. Ne, jesi ubedila sebe. Da, da, to od malena već to meni u glavi. To kad ubediš sebe, to sa drugima ide lako. Vremenom da. Ti poveruje. Tako da to uredno. I mene si ubedila. Mnogo je lepo uticao razgovor, bilo mi je prelepo. Baš sam se onako opustila i raspričala, kada pričam sa drugaricom bukvalno. Tako je baš bilo lepo. Od samog Bože rođenja sam krenjao pjevat i kad sam krenjao vrtit zapravo se tu rodila neka moja ljubav pa me mama upisala u glazbenu školu. Uvijek mi je velika podrška mama i stvarno ne znam šta bi bez nje iskreno. Šta si slušao kao mali, šta sad slušaš, koja ti je muzika umiljena? Pa slušam doslovno sve, jako sam... Svestran po tom pitanju, ono, šta mi se svidi, ali uglavnom sve, da. Da, vidim i na audiciji si pomešao stilove. Pomiješao sam neke stilove, ali da, tija bi ići u tom putu da možda pomiješa nekakva ta dva stila. Možda da napraviš neki tvoj stil, da? Tako je. A lakše mi je tipa da pjevam, razgovor mi je uvijek teži nekako, navika sam se pjevat, no dobro, i to ćemo svladat s vremenom, jel? Glazba mi je cijeli život, od malena, pjevan, plešen stvarno i... A i plešeš? Da, da, jesam. A, koji, šta plešeš? Koji... Pa svašta stil. Pomalo, ono, isto sve doslovno možete mi... Aj malo da mi zaigraš. Ne, mojte, nisam stvarno dugo plesao, nisam plesao godinu dana. Kako mi je bila zadnja godina srednja, onda se malo fokusira na faks i to sve upise. Ali da, volio bi ako prođem dalje imati tipa plesače neke, pa onda s njima plesat. Isto tako, dugo nisam već plesa, pa da se ne bi baš sad toliko sramotija, jel? Mislim da mi to plesanje ne bi donijelo toliki plus. Mislim da je Darko sam procijenio kakav sam i jel imam to nešto ili. Bok! Zdravo! Ovome sam se nadala. Jel tako? Da. Jana, Bog, čao. Čao, drago mi je. Nataša, drago mi je. Ja znam. Pa kad sam ušla u prostoriju, dočekala me osoba koju sam baš htjela vidit. Odmah me obuzela njena toplina i nekako sam se osjećala prirodno. Ja sam bila na jednom talent show isto u Hrvatskoj i tako se zapravo počelo, jel? Moje neko razvijanje. I tako koliko sam godina si tada imala? Prvo 12 i onda sam se opet prijavila za 14. I stvarno je sve bilo ono, super finale, dobri rezultati i sve, ali sam se dosta tad još bojala iskazati sebe ko sebe, jer ono, ne znam, uvijek sam imala nekakav strah da će me ljudi suditi po onome što jesam. A zašto? Pa zato što nisam imala neko najugodnije odrastanje na svijetu, ali ne želim se to uopće opuštati sada. Drago mi je da sam sad upravo u tom periodu života gdje sam skroz zadovoljna sama sa sobom. Uglavnom, neke stvari koje su nas bolele u prošlosti znaju da budu inspirativne kada je umjetnost u pitanju i da muzika jeste lek i da mnogim ljudima koji se bave muzikom jeste na neki način bukvalno isceljenje. Da, sa tim. Znam, ja sam. Dobro. I meni je isceljenje. Da. I onda se čekala sam se... Znam, čuti. Okej. Ništa, reci mi nešto ješ o tvom školovanju. Pa što se tiče mog djetinjstva, nije to nešto sad različito od puno mojih vršnjaka tadašnjih, jeli? Mislim, svako, mislim da je prošao kroz to neko teško, u smislu, prilagođavanje u društvo. Pogotovo jako da sam mijenjala škole kao dite. Tako da nije sve bilo po PS-u, ali evo, to me izgradilo osobu koja sam danas i više me ništa neće tako karaktera spriječiti. Sa strane gledajući ne postoji nijedan realan razlog da se tako mlada, lepa i talentovana i pametna i obrazovana devojka
osjeća manje vrednom. Šta se desi, koji je trenutak ili koji je period? Da, mislim da svako taj period u životu prođe, a to je jeli, i vršnjačko i ne znam, nekako, ne mora biti fizičko, ali nekad je ono, ne znam, ljudi te jednostavno hoće da se osjećaš manje vrijedno. Zašto je to i dalje veliki upitnik i to mislim da puno ljudi proživljava, nisam jedina, tako da ne želim se učiniti nekom velikom žrtvom tu. Ma samo, nije niti to tako doživljavam, samo prosto razgovaram. Da. Tako da ono, stvarno mislim da će se dosta ljudi povezati s time i ono, te riči, možda da sam sad u ovom mentalnom stanju, da me sad to, jeli, te se riči na mene navale, ne rekla bi, ja maš tako i šiša, ali kako je to bilo kad sam bila, jeli, dite, onda je malo ostalo kao zapečaćeno. Pa šta me natjerala da zaplaćem zapravo kad sam vidjela nju, da su joj oči zasuzile, jer mislila sam možda da umišljam tu povezanost i tu neku emociju koju sam doživjela u tom trenutku, ali kad sam vidjela da je to recipročno i kad sam joj vidjela očima, da i ona jednostavno osjeća sve to što sam ja jeli, proživjela, ko da je ona isto to proživjela, onda sam se jednostavno počela, ono, rastužila sam se. Sur la proue de mon bateau, le matin est mêlé dans son beau manteau, comme des photos sépia. La mer se colore loin dans l'horizon, comme la tempérée. La pluie colorie le ciel, c'est la même couleur, celle de mon cœur, depuis que tu m'aimes plus. Hvala. Da imam priliku, sad bi stavila veto na tebe, ali iskoristit ću sve svoje moći da se vidimo u finalu. Hvala ti. Hvala. Ajde, briši. Ajde, čao. Ja mogu sagrliti. To sam ja htjela pitati tebe. Evo, ja ću reći bon chance svim kandidatima. I nadam se da vam je bilo lijepo. Je vous aime beaucoup. Kako si, Toma? Dobro, super. Kako si zadovoljna audicijom? Pa, šta da kažem. Mislim, bilo je dobro, tačno sam pevao, ali sve meni lično nešto nije puno svidjelo. Znam da mogu mnogo bolje. Pa bit ću iskren sa tobom i ja znam da možeš mnogo bolje. Ali nisam hteo zbog toga što znam koliki ti je potencijal na osnovu toga da ti dam, na primjer, veto koji možda zaslužuješ svojim talentom. Nisi me ubedio da ti je stalo. A ja neću da radim sa ljudima kojima nije stalo. Ovo je jedinstvena prilika za mene. Zapravo, iako možda ne deluje tako na prvu, pošto sam prirodno pospan, jel te? Ali, da, stalo mi je i jedva čekam da pokažem šta znam u budućnosti. Ja tebi vidim razne neke potencijale i vidim tu jednu malu prepreku, a to je da, verovatno, ne znam, ko čovjek si navikao ili da postojiš neku barijeru ili prosto je to neki tvoj mala nesigurnost, pa to je, neprijatnost. To je u svemu. Ja sam inače po prirodi malo pesimističan, ali uvek ja to nešto u početku, uvek nekako pogledam neke negativne strane, ne znam iz kog razloga. Dobro. Pesimističan sam po prirodi, ne znam kad je to nastalo, kad sam bio mali sam bio jako veselo dete zapravo. Ali se nešto, neki kvar se desio tu nekad, negde, ne znam. Volim da čitam jako, šta volim čitaš? Da gledam. Pa ne znam, sad u posljednje vreme nešto modernu psihologiju, to ne drugar, nešto navuku na to. Dobro, to jako mi se sviđa zašto dobro utiče na me. Dobro, potrebna ti je, da. Da ti izmijem iz ovog negativnog. San mi je da pevam u areni, da. I ovo je svakako početak puta ka tome i jako verujem u to. Dešavalo se kad sam bio mali, naravno, osnovna i to pevanje, ono neke takmičenje, šta ti kad sam išao i nisu ljudi toliko nešto verovali u mene. Ali, eto, upravo taj inat. Roditelji su mi uvek bili najveća podrška. Tata se preselio ovdje zbog mene. Trebalo mi još malo i mamu samo da nateram. Znači svi su all-in, samo još i ti da budeš i... Pa ja sam all-in, samo što to overthinkovanje me malo koči.
Mislim da bi Relja najviše izvukao iz mene zato što mislim da me razume šta želim da napravim od svoje karijere i kakvom muzikom želim da se bavim i u kom smeru želim da ide moja karijera. Kako si, Tamara? Super, odlično. Je ti lakše kako da pričam na makedonski? Da, definitivno. Super. Kako si, Tamara? Super. Super. Predobro. Koga sam tu kafeke? E, drago mi je. Baš mi je milo što sam kaj Darko i imam neko čustvo deka ke bidam baš kaj nego. Dolagam od teta u Makedonija. Ušte od mala, od 5-6 godinki da se bavam sa muzika, sviram klavir. Minative 5-6 godini već aktivno napredovam po penjeto. Mnogo sam ambiciozna, to moram da go kažem, i posvetena za to što sakam da go napravam. Imam odredeni cilji koji sakam da gi ostvaram. I sve to toa bi go napravila da dojdam do lugeto preko mojata muzika. Da, da. Familijata se bavi sa muzika neka imaš ne, i nema? Ne, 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 ne. Znači, ti si... Možem da kažem da sam rodena sa muzika i da to je del od mene na nekoj način. Baš mi je drago. E pa teto ima mnogo talenti da, muzički. Da, definitivno. Mnogo poznat grad je u Makedoniji. Treba da ga opravdaš. Zato sam tu. Pa definitivno moram da ja opravdam reputacijata na mojot grad Tetovo. Zato što imamo mnogo talentirani muzičari. I normalno da sam spremna. Zato i sam ovde za Botop 24. Што мислиш би менувала нешто во себе, во стилот, ако треба, ако се бара? Па искрено би сакала да останам тоа што сум пред се и да се покажам така. А нормално ако е потребно, сум подготвена да превземам ризици и се што е потребно за да успеам во ова. И мислам дека сум прилично добра инвестиција за IDJ продукција. Така да, не знам. Добро, тоа е добро, имаш амбиција добра. Супер беше на првата аудиција. Па. Мислам дека и по-добра можеш да видиш дека ти... Дефинитивно. Сепак тоа ми беше прв настап, морам да напоменам. Не сум пела пред никого, освен пред дома, пред фамилија. Тварно, никогаш не ти пела? Никогаш. Па дефинитивно ови разговори су ми врло тежи од певање, така да ја бих само да певам и да наступам. Kako ste? Jeste dobro? Ja sam dobro, hvala na pitanju. Jeste umorni ili uživate u radu? Pa, uživam u radu i nisam umorna. Malo sam iščitala sve ove informacije koje imam o tebi i dobila sam jednu sliku savršenog lika. Pa, zahvaljujem na komplimentu. Znači, je li tako sve savršeno kod tebe? Pa, manje više. Jel postoji nešto što nije u redu u tvom životu? Pa, generalno za sada ne postoji. Mislim, trudim se da uvek vučem napred da usavršavam stvari na koje treba da usavršim. I sport, i muzika, i roditelji, da. I podrška, da. I da sve je kako treba, jel? Pa, Nataša je rekla da mi je sve savršeno u životu, ali generalno mislim da to nije baš tako, ali ajde, neka bude. Neka bude po njeno ovaj put. Gde si odrastao? U Baljevcu na Ibru, kod Raške, to je podnožje Komponika. Sad živiš u Beogradu? Da, da, ovde živim. Mislim, generalno sam se prebacio zbog muzike. Da. Jer... Jel već radiš? Da, radim, nastupam. Hvala Bogu, ide to sve svojim tokom. Život u malom gradu je prelep, ima mnogo prednosti nego život u gradu, ali generalno život u velikom gradu, kao što je Beograd, daje mnogo više mogućnosti. Koji je to muzički pravac u kom bi se ti najviše nekako pronašao? Pa neki savremeni pop, generalno ja sam više pop pevač, mislim za zabavna neka vrsta muzike, tipa Saša Kovačić, kao što sam rekao i na audiciji. Voleo bi da imam takvu neku karijeru, takvu neku muziku. Pa mislim da mogu veoma brzo da zavedem devojku, ali neću vam otkriti svoje cake. Koji mentor bi za tebe od nas troje misliš bio najadekvatniji i najviše mogao da ti pruži? Gde bi se osjećao negde najudobno? Pa generalno ili kod vas ili kod Darka Dimitrova. Nemoj da mi to govoriš zato što smo sada u razgovoru. Ne, nije tamo posla, nego gledam zato što malo sam drugačija vrsta muzike od Relje. Tako da mislim da bi mi vi ili Darko Dimitrov, Darko ipak malo više studijski, pa bi možda tu neki savjeti legli. Od vas bih pokupio neke pevačke veštine, tehniku pevanja, neke tako stvari.
Pa mislim da jesam uspeo da šarmiram Natašu, ali vidjet ćemo još uvek. Očekivanja za prolazak dalje su mi velika i mislim da će uproći. Jel slobodno? Upadajte. A je. Slobodno ovdje. Ćao. Bravo. Ćao, ja sam Relja. Ćao, ja sam Aishi. Drago mi je. Ćao, Mizo. Relja. Opa! Odin si mi oludilo. Gomila, baš mnogo energije. Još ti nisam oprostila. Ne, zašto? Za onu muško žensku energiju. A ne, sad ću ti objasniti. Profesorka na jedna profesorka glume kada je objašnjavala svojim studentkinjama kako da budu što intenzivnije, kako da imaju snagu, ona je rekla, upotrebila to da imate mušku energiju, tako da u pozitivnom smislu. Nije to nešto što sam ja izmislio, nego je više nekako kao opis te snage koju češće pripada muškarcima, ili je pripadala. Ali da, super dobro, kad ih, po stereotipima, da. U stereotipima, ali je super kad ih ni žene zgrabite. Tako da nije bilo kao uvreda, lako se je tako doživala, evo izbije. Nije doživala. Hvala. Da, više smo tada se našalio, ali da, mislim, bilo odno filozofska diskusija, realno, šta je muško, šta je žensko, šta je muška energija, šta je ženska energija. Sve to sad flow neke. Svakako je jaka energija. Da, samo sam htjela malo da započnem neku tenziju, ali nekako je bilo sve chill skroz. Ali svi smo bili smireni, da. Da, nekako je bio... Smiren i razumni i zapravo shvatili smo šta je on htjela da kaže i to je to, nije bilo ništa. A spustila nam se energija? Neću ovakvu najavu. Mogu da tu skučim još jednom? Iako nisam bio na vašim svirkama, jasno mi je kao ko je to doživlja i to mogu potpuno da zamislim ono da sam, iako ja ne pijem, da sam dva sata kao pijan kod vas na svirci, to totalno mogu zamislim. Ali ovaj deo kad se uđe u studio, gde bi nas to odvelo, eto to je ono što bi mi zapravo bio izazov da vidimo kako bi to značilo. Pa dobro, i nama bi bio izazov, mi smo generalno vrlo otvoreni za eksperimentisanje u soundu. Na svirkama je neplanirano, mislim kao kako me ponese atmosfera, kako nas ponese prostor, ljudi, reakcije. Zavisi kakav je vibe. Da, da. Zavisi šta je, šta ono ima od inventara. Ja mi stvarno pričam s tobom. Što? Stvarno ja pričam s vama? Jos! Evo, sad ću se skuđati. Okej. Da. Pa... Ajde, priči. Ti si tako fin i kao sad ja sam nekako baš prefina. Neugodim ti, je koliko si... Ti si se smorila što sam ja fin. Ti si očekivala da ćemo uđemo u klint. Da, ja sam isto kao došla nabrijana s ovim odvratnim čovjekom da pričavam. Došla sa naoštrenim stavom. Pošto imamo, znači, bezbroj pitanja vratno koje bismo postavili ono Relji, nismo stigli to da uradimo na razgovoru. Nadam se tom timu da možemo posle da postavljamo sva ta pitanja, da razgovaramo. Da, i mislim da muzički ja smo približni njegovom timu. Da. I ono, da učimo od najbolje. Kaži mi nešto o sebi, gde živiš, kako porodici malo možda, kako te upoznamo. Aha, pa ja sam iz Inđije, ali živim u Beogradu pošto studiram ovde informacijne tehnologije. Svakako da sam vrlo srećna što sam kod Darka i nadam se da će proći dalje. Tvoj izraz više su emotivne pesme, brže pesme, da igraš više, da ne znam, da plešeš, da... Pa ja zapravo ne znam. Pa što se tiče stila, još uvek se nisam odlučila šta bih tačno voljela da radim. Znam sigurno što se žanra tiče da je neki pop, R&B, nešto sa nekom mešavinom komercijale, nešto moderno. Ali svakako da bih voljela da istražujem jer mislim da mogu mnogo toga, samo je potrebno vreme. Ubedi mene zašto da radimo s tobom, da budem tvoj mentor. Pa, ja se nadam da ste vi uvidjeli moj talent pre svega na audiciji, a mogu da vam garantujem da sam stvarno vrlo uporna. Kad nešto radim, kad nešto zacrtam, volim
Znači, do kraja da idem dok to ne ostvarim. I stvarno mi je želja od malena da sam u muzici. I prosto sam to nekako ja. I naravno, volila bih da vi pre svega to prepoznate, da ne bude sad... pošto ne volim baš kao da ubeđujem, ali... Ajde ovako, ja ću ti dam predlog. Otpevaj mi jedan refren, evo ode Dica. Ubijaš me brutalno, nežno. Ubijaš me tom lepotom, sad mi je sve jedno. Stopu da me stvori Bog, opet bih ti dala sve živote, Skote. Ubijaš, rane ne postoje. Ubijaš me tom lepotom, kidaš srce moje. Magnum bih preživela, ali neću ove usne tvoje. Malo sam zbog teksta. Dobro. Ali super, odlična boja. Nisam dobro čula ovu pesmu, sad ste me iznenadili. E pa to je da ti iznenadimo, da ne budeš pripremljena. Da. Nije Darko uopšte strašan, stvarno je bila prijatna atmosfera, nego generalno sam ja malo tremaroš. Pogotovo kada treba da pričam, uvek kažem da imam veću tremu kad pričam nego kad pevam. Ali je stvarno bilo prijatno i zadovoljna sam. Da imaš recimo čarobni štapić i da imaš jedno ispunjenje želje, koja bi tvoja želja bila i kako bi sebe volila da vidiš, a da postoji ta magija? Prvenstveno je to, mislim da postoji razlog zašto sam ovde i kada bih eto imala taj čaroban štapić kao što kažete, definitivno bi to bilo ispunjenje neke moje želje koju ja gajim od detinjstva. Da. A to je da se ostvarim po pitanju muzike, po pitanju svoje karijere, u kojoj maštam toliko dugo. Da li se plašim da otkrijem svoj intimu zarad karijere? Mislim da je svakako normalno da donekle i da, ali zavisi koje stvari bi bile u pitanju. Zavisi šta bi konkretno bilo. Šta je ono pored muzike što je tvoje interesovanje i da li postoji? Studiram novinarstvo na Filozofskom fakultetu u Nišu. Da. Tako da svakako, opet da kažem, cenim da bih svakako bila u tim nekim vodama po pitanju medija. Mislim da me od ostalih odvaja to što sam neko ko je dosta emotivan i ko stvarno voli muziku od malena i mislim da ako već idem ka tome da to prosto treba da bude punim srcem i da... A otkud etno? Etno. Jer nove generacije uglavnom malo se više okreću, da kažem, tom svetskom nekom zvuku, jel? A etno, znamo šta je, jel? Jel to ima veze sa krajem iz kog si ili je to nešto što je, ajde, u tvojim korenima ili kako god? Pa ljubav, volim prosto, volim zvuk. Mislim da stvarno postoji nešto... jako specifično u njoj. Tri devojke zborile, oj, među sobom govorile, oj, stoj drino vodoladna, stoj. Mnogo mi je drago da imamo reperku. Baš me to obradovalo. Ja sam znala da idem kod Relje na razgovor. Znači, prosto znala sam, to je tako i morala sam da idem kod Relje. Ne znam, logično mi je bilo ko će drugi nego Relje. Mislim, ja sam reper. Ne znam da li je to situacija s tobom. Sa mnom je bila situacija to da sam počeo da repujem da bi neke svoje rane zalečio, neke frustracije. Na neka pitanja traži odgovore. Ko je bio tvoj motiv da počneš da repuješ? Tako je. Imala sam jedno traumatično iskustvo. Ljubav, to je bilo. Pa da. Znači kao i si. Da, tako je. I to je bila nekako prelomna tačka. Sad se počinje i to je to. Ponoram da mogu kažem da sam najbolja reperka.
Šalim se, ne. Takođe ima stvarno dobrih ženskih izvođača i ženskih repera u ovom takmičenju, ali ja ne brinem što se tiče toga, mislim, nije da nemam konkurenciju, nego ne osjećam se tako uopšte. Ta ljubav koja te ranila, koliko mu je pesama posvećena? Nula. Nula? Nula. Stvarno? Nula. Moje pesme su posvećene meni, mojim osjećanjima i zašto bih... Je li ovo odbrbeni mehanizam ili stvar? Pa, stvarno. Ja, stvarno, kad sam bio ranjavan, posvećivao sam pesme svaki dan. Pa, naravno da ćemo videti moju emotivniju stranu, jer to je isto deo mene. Ali, vidjet ćemo, bit će sigurno svega ako prođemo. Pa... Kod žene je to drugačije, jel? Možda, ali to niko nije nikad čuo i to je nešto moje i to niko nikad neće čuti. Je li ima neka tvoja pesma koja te najbolje opisuje? Moja pesma koja se zove Neukrotiva. Dobro. I to je cela moja priča i ceo moj. Češ da mi daš par linija odatle? Kaže da sam neukrotiva, da mir tu ne postoji. Dobro. Hoće da sam poslušna i da me stave u okvir. Nisu shvatili motiv, moja sloboda ih vređa, dok mi podmećeš nogu, dam sebi vetar u leđa. Lil PM u prevodu znači Little Pocket Mouse. To je u stvari mali džepni miš i to je nadimak koji sam dobila baš kao mala, jedan drugar mi je dao taj nadimak. Pozajmit ćeš mi malo tog samopouzdanja kad mi zafali, s vremena na vreme mi toga pali, verovala ili ne. Relja mi je rekao da bi volio da mu pozajmi malo samopouzdanja i to mi je bilo baš wow i mnogo mi je drago što sam ostavila takav utisak. Little Pocket Mouse. Ćao. Ćao. Zdravo, Tamara. Čujem da li se trese ruka? Puls? Malo. Mislim, i dalje se tres. Gled. Imaš malo tremu, a? Malo. Malo. Nema može potrebe, da. Ti si vrhunski pevač. Bar tako da meni se ostavila. Iskreno znači mi je puno kad čujem. Kaži mi, ti očigledno nešto imaš, familiju muzičku, neki background, pošto... Ne može tek tako valjda da padne to, mislim, ili neki gen ti udari oko tebe baš. Svega pomalo ima. Svega pomalo. Gen od oca, koji je muzičar. I... Šta svira tvoj? Bubnje. Molila sam Boga da budem kod njega. Baš mi je bilo onako neki lep osjećaj kad sam ušla unutra, kad sam videla njega, rekao to je to. Tako da mi se želje ispune. Odlično si bila na audicijama i... Sviđa mi se, imaš svoj izraz, to što imaš i boju originalnu, tako da to je mnogo, mnogo. Ne imaš neku granicu dok li ideš u smislu stila. Pa, zavisi. Znači zavisi. Imaš. Pa možda malo. Ne, ne, ako treba da imaš, mislim, dobro je da imaš, da znaš šta bi pevala, šta ne bi, ne možeš valjda sve da prihvatiš da pevala. Ne, apsolutno ne prihvatam sve. Eto, to me interesuje. Ima nešto što je prihvatljivo i nešto što nije. Da mi kažeš, koje su po tebi najgore i najbolje osobine, tvoje osobine? Moje? Da. U, ovde ne smije biti narcis. Apsolutno je teško opisati sebe u bilo kakvom smislu. Jer kao vrline, mane, ja iskreno možda i ne vidim neke stvari koje ljudi vide sa strane. Znam da budem jako tvrdoglava. Kad nešto zacrtam, to ide. Pa mislim, to je možda i dobra i loša. A da. Zavisi kako kad, u kom momentu. Ali uglavnom... A najbolje? Što sam jako pozitivna. Da. To je jedno koje stalno ističem. Kad mi je neprijatno i previše se smijem, znajte da je to... Od toga samo. Nije kao da mi je stvarno nešto smešno, nego prosto volim da budem pozitivna i onda mi to izlazi na taj način. Ja sam čula da si ti malo predomišljala. Jesam. Jel možeš onako lepo i iskreno da nam ispričaš šta se dešavalo? Pa nisam bila sigurna da li nastavim takmičenje zbog ugovora. Ali sam odlučila da ipak želim da nastavim. Pa u životu, u nekim stvarima jesam neodlučna, u nekim ne, ali zavisi od situacije, jer ja sam perfekcionista i to mora da izgleda savršeno sve što radim. I onda moram da promislim onako 100 puta pre neke odluke i da onako budem totalno sigurna da je to to. Tako da sad jesam. Mislim, nastavit ću. Odlučila sam ipak.
za koji dan da ipak želim. Tako da sada. A jel muzika ono što je govor tvoje duše? Da, bukvalno muzikom se bavim od malena i nekako sam u ovih par godina osvijestila da želim da se bavim muzikom. Iako studiraš pedagogiju? Da. To što je Nataša stavila veto na mene, mislim, naravno da sam srećna, nisam to očekivala uopšte, nisam ni znala da postoji veto uopšte, ali kad sam saznala, bilo mi je jako drago i sve mi je bilo kao nestvarno. Mislim, ja Natašu Bekvalac slušam od malena, znam sve njene pesme. A reci mi, jel imaš podršku svoje porodice, ona da li razumeju tvoju ljubav, da li navijaju za tebe u tom smislu, jer mnogi izvođači, nažalost, nemaju podršku porodice, jer kada se pomene muzika i kada se pomene, da kažem, naš posao, mnogi smatraju to da to nije posao i neozbiljnim, jel? Jeste, mislim, moj tata u suštini tako razmišlja. Tata, jel? Da. Tata nekako nije za sve to, ali u suštini je... Zašto? Pa ne znam kako da objasnim. Nekako ne veruje u to. Ja mislim da on sad kad bi mu ja pokazala, onda bi konačno shvatio. Ali ja pokušavam da mu objašnjavam i sad kad vidi da se ja trudim i da ja to želim, onako polako prihvata da kažem. Uh-huh. Mislim, mama želi od uvek. Tako da eto, i sad sam ga nagovorila. Kada bih ispala iz takmičenja, bila bih tužna. Ali nastavila bih sigurno da guram, ali definitivno mislim da je ovo sad savršena prilika da pokažem u stvari sve što imam. Ja ti želim puno sreće u daljem takmičenju, želim ti da ne odustaneš i da te stvari koje možda ti se sad čine bitnim ili da ti smetaju, da su sve one manje važne od onog, da kažem, od one šire slike, a to je tvoj krajnji cilj. Mislim da imam kvalitete da postane velika zvezda, pošto sam mnogo ambiciozna i pevanje mi je na prvom mestu od malena, ali definitivno u ovih par godina sam osvijestila da želim da se bavim pevanjem i mislim da ću stvarno da uspijem u tome. Jel imaš nešto da mene pitaš? Pa ne, da vam kažem da mi je sve ovo jako čudno jer sam ja vas slušala od malena i znam, mislim da persiram ili ne moram. Kako god želiš. Slušala sam te bukvalno od malena i znam one sve one tvoje početne pesme, jedno mi se to tako jako lepo sada. Hoću ja ti kažem da ništa nije slučajno. Da, i ja mislim. Jer ja ne verujem u slučajnost i verujem da se sve dešava sa razlogom, a ova naša priča jeste jedna. Sigurno. Hoćemo pozdrav, ništa zvanično, ono. Kako misliš? Pa, mislim ovako. Može, već, šta ima? To, ništa. Kakav si? Odlično, radovao sam se ovome, brate. Najviše sam se radovao kad je takmičenje u pitanju plavoj verifikaciji na Instagramu. Šalim se, svakako takmičenje mi se svidjelo generalno i ono, jedva sam čekao da dođem i to je to. Imam svoj YouTube kanal, znaš. Dobro. Gdje sam imao projekat koji se zove Daily Rap. Dobro. Svaki dan nova pesma. Dobro. I svaki dan novi rap. I tako sam išao 50 dana. 50 pesama? 50 pesama. Strava. Da, i to je bio... Gdje se neka kao njih izdvojila, zavrtela, postala viralna? Bilo je i to baš zbog TikToka i uticajem TikToka. Imam 240.000 pratilaca na TikToku. To je nekako došlo sve spontano. Nikad nisam, da kažem, boostovao te pratioce, jednostavno je došlo tim nekim mojim sadržajem koji je bio polu sarkastičan, polu neka rap burleska. Sada da imaš 30 godina. Da, to sve spomenu. Da. Jesam i uglavnom je neki kao prime time reprima su neke 20. Mislim da moj prime lični je upravo sada. Gde sam... Zbog čega? Pa, eto, znaš, kad vratim malo vreme i kad slušam rime koje su bile pre, ne znam, 10 godina, još uvijek nisu bile zrele. Dobro. Razumeš? Drugačije kod jednog provincijalca, znaš, i drugačije kod nekog ko je odavde, znaš. U smislu? U smislu rima. Če misliš da smo mi Beograđani u prednosti i da je tvoja mana što si iz Trstenika?
Sad trenutno ne, u tom periodu da. E, zato je moj prime sada. Dobro, imaš dobre argumente. Ne, daš se. Spontane su da. Ne, nisam siguran. Deluje mi da si došao naoružen. Nisam se pripremao uopšte. Iako je dobro ispalo to. A ako nije, nema. Ti dobro repuješ i za mene ostao znak pitanja zašto se do sada nije malo više čulo za tebe. Nemam ja mnogo pesama koje su na nivou, razumeš, ono, mix, mastering, da to zvuči baš kako treba. Imam, ali ne dovoljno. Mm. Da je kontinuitet svih tih mojih pesama bio na tom nivou, ja bih sad bio na željenoj poziciji o kojoj... Ti bi bio na mom mestu. Možda. Volio bih da budem i na Reljinom mestu, kao član žirija, i generalno uopšte mislim da je korektan role model. Hteo sam da te pitam šta ti tražiš od mene, to. Pa da dođemo do toga da tražimo od tebe, ti moraš da uđeš u top 12. Tako da... No, mislim, to je proceduralno mi, to je gotovo. Mislim da ti to rešeno. Kad dođemo dotle, to što ću ja tražiti od jednog repera je dosta zahtevno. To mi treba, izazov novi čovječ. Definitivno ovo je nešto što ja hoću u životu i nije ovo sad kao, toliko mi je na neki način i bitno i taj san i samo mi je bitno da neko mi da priliku i da veruje dovoljno u mene i da ja nekom verujem dovoljno da gradim, da radim stvarno na svom talentu jer znam da sam tek na početku i da stvarno mogu i da sam negde i evo ono i taj fakultet sam probala i sve to super, ali kao ja znam da sam ja za ovo stvorena. I prosto, kako god to zvučalo nekome, što god misli o tome, ja sam negde to osjećam u sebi, tako da... Mislim, definitivno si po meni bolja od prošle godine, ne mogu ni da poredim, baš si ostavila utisak dobar. Što se toga tiče, da li Darko deluje kao osoba koja dovoljno veruje mene, da. Definitivno mislim da vidi to nešto u meni i drago mi je zbog toga, to mislim da prosto osjećam. Stil koji voliš kako? Pa što se tiče naših Senida, Nikolija, Zoji, oni su mi baš onako, volim taj osjećaj koji ostavljaju muzikom, onako da sam puna samopouzdanja, da sam žena, da znate, to mi se od ovih naših nešto malo da mi otpivaš, evo malo nekako. Može od Breskvice, mazohista. Tvoje su reči baš oštre ko sečiva, rane bole sve. Leči me lažima, rečima kao kad dvoje vole se. Tvoje me ruke bez dodira tako za tren bace opod. Biću ti ja tu bez obzira jer ti mazohista si moj, a ti samo me rani. Da zajedno delimo tu bol, bili smo mali, a danas svako ima svoj svet u kom gradi. Ljubav, decu i svoj dom, više nismo mladi, ali uvek sudbina nas spoji za uvek. Super sam. Emotivno pevaš, definitivno. Da. Da, emocija ti u glasu. To ti je, ti si emotivna ličnost ovako? Ja sam emotivna dosta, da. Da. Lako se rasplaćaš ili ne? Ne. Malo to, onako, ne delujem ljudima emotivno, ali jesam emotivna. Mislim da sam tek pokazala ono 10% sebe. Na, možda ni toliko. Jel si bolje nego kad smo se videle prvi put? Da, definitivno. Definitivno bolje. Što se treme tiče, definitivno sam uspela da je sakrijem. Iako je baš i nisam imala u prevelikoj dozi, ali uspela sam. Moram da ti kažem da sam danas prijatno iznenađena. Izgledaš drugačije nego prvi dan zbog frizure i ovog celog stila i da si prelepa. Izgledaš kao što se zoveš. Hvala puno. Šta misliš, koliko lepota može da pomogne, a koliko odmaže u karijeri jednog ženskog izvođača na Balkanu? Pa rekla bih da pomaže dosta. Ali u kom smislu? U smislu da jednostavno žene smo, prelepe smo, zračimo tom energijom, što druga strana, to jest muškarci baš ne prolaze toliko lako na to. Ali sa druge strane,
nekako nije toliko prednost, jer u većini slučajeva ljudi gledaju samo i isključivo to. Dobijam komentare da sam lepa, definitivno, ali da li koristim to? Pa verovatno da. Na neki način, da. Jer lepota za sobom nosi razne predrasude. Da. Tako da, složila bih se sa tobom, apsolutno. Do sada se nisam suočavala sa predrasudama tog tipa, što ne znači da neću. Tako da, spremna sam i na to, definitivno. Kako je nastupati pred tolikom publikom? Pošto nekako još uvijek ne mogu da se stavim u tu situaciju, pa... To dolazi kao, da kažem, rezultat ljubavi prema muzici. Ja nikada, od kad sam počinjala, a počela sam još kao, mogu da kažem, dete, nisam razmišljala o krajnjem cilju, a to je koliko ljudi će da sluša moju muziku, već me je vodila samo ljubav ka muzici. I sve ove propratne stvari koje su uglavnom nekim mojim kolegama čak i cilj, a to su mediji, to su popularnost, to je popularnost i sve što popularnost nosi, mene je često činilo jako anksioznom, jer sam ja od uvek samo želela da se bavim muzikom. Da, i najviše bih voljela samo kada bih mogla da nastupam, a da ništa ovo pored toga što postoji, ne postoji. Ja sam se iskreno baš oduševila, zato što je jako prijatno ovako za razgovor, tako da baš sam zadovoljna. Kad sam počeo pišem svoje tekste o svoje melodije, tad je baš počelo to samopouzdanje da mi naliče sve više i više. A kad si počeo da pišeš? Pre godinu i po dana sam baš počeo. Šta te navalo? Pa iskreno gledao sam, pošto nikad nisam imao svoju muziku, volim da pevam ceo život, pevam i to mi ono, iz porodice muzičke odlazim i sve. I pevam i nešto razmišljam zašto ja nemam svoju muziku kad mogu da pišem. Dobro. I onda sam samo stavio i napisao prvu pesmu koja mi se baš svidela i onda sam bio u fazonu kao u ovo ki da mogu da nastavim to da radim i eto tu sam sad. Prošli put nisam prošao u top 36, sad jesam i genijalan je osjećaj i mnogo sam bolje raspoložen naravno i sve full. Volim da pevam tako neku vrstu balade da kažemo, ali sam hteo da ga začinim da kažemo. I onda sam našao te afro bitove, prvi put sam ono online našao sam neke na YouTube-u, random. I probao sam da pevam uz to, jako mi svidjelo kako zvuči, neka balada, trap, pop između mešavina i to zvuči baš dobro i od tada samo to fura. Da, imaš baš lepo boju, mislim, ono, malo nam nisi dao da čujemo, ali dobro, posle smo te natrali. Svoju karijeru zamišljam da bude jako velika i smatram da je DJ show najbolja prilika za mene uopšte da to ostvarim i zato sam se prijavio i zato sam tu gdje sam. Podrška najveća na svijetu mi je trenutno porodica, sestra pogotovo. Malo su bili skeptični oko te muzike, znaš, malo novije. Pa, tata se bavi narodnom muzikom, ima svoj studio i uglavnom radi produkciju i sve to. I onda je on bio u fazonu... Kaka ti je to muzika? Da, kako je to muzika, ajmo na svirku zajedno, znaš, ono. I kao sad u zadnje vreme tek vidi, znaš, kao, pa dobro ti je ova muzika, znaš, koju radiš, znaš, i ono, kao, sve je okej sad. Drago mi da smo pričali, vrlo si neko prizeman i normalan momak i drago mi uvijek da sretim tako zdrave ljude. Ako prođem dalje, voleo bi da ostanem kod Relje, zato što vidim njega kao neki najbolji uzor u ovom svetu uopšte. Hello. How are you, bro? Yes, sir. Let's do it. Nice to meet you. I'm grateful for IDJ for having me here. And absolutely, I'm having a great time as far as the performance is concerned. So I envision the top 12. I envision being an asset and being able to help out where I'm needed. Tell me what you know about Serbia, about the people here. Well, so far, what I've learned is that the people are incredible. I really had a great experience. The difference I've noticed between Western and Eastern Europe, Western Europe is definitely more multicultural, but Eastern Europe has just a certain family vibe to it, you know, especially the Balkans, and this is where I've been embraced. So this is what I call home for now. You only rapping? You sing something or? Well, as far as the music and art that I create, it's first and foremost the writing. That's the most important part. For me, you have to write from the heart. Then recording it. Then
you know, mixing it, mm-hmm. mastering it. That proud feeling I get when I upload it and put it out and it goes directly from my mind, from, you know, the ideas above to my mind, then to the people directly. It was a great experience meeting him, and he seems extremely passionate about the music, seriously, especially writing. A couple years, I feel it coming, said the wait is over. How I'm living, Kooks cruising in the Range Rover. A couple seekers got him freezing, we just shared the sofa. Man, off this 1942, she couldn't pay to touch me. Look, I'm just so bougie with it. Can't be my side missus, side bitches, side girl, the rules different. High level, so I move better. I told Ace, we got $100 million on the big schedule. Now y'all done see me in the off season, and y'all done see me with 100 views. So what's gonna happen when the numbers hit and justify my pre-developed attitude? I've been popping offline, I could never lose. You know, oh, dang. Just, bravo, oh, no, bravo, thank man. You. Thank you, man. Bravo, brother. Thank you, very seriously. Good. Thank you. Thank you. I don't know, you are incredible, actually. You are very good. No, seriously. Thank you. You have big talent. It's not the. And you have positive energy. David, I hope you change the world with your lyrics, and maybe together we'll join in the same trip. Yes, sir. Euro trip. I appreciate it, seriously. Thank you, man. Thank you. Zdravo. Zdravo, izvoli. Ja sam Ružica, Nataša. Divergentna. Drago mi je. Također. Kako si rekla? Ružica. Divergentna. Divergentna. Umetičko tako, ime. Tako voliš da te zovu? Ja. Da. A ja ne znam šta to znači. To znači jedinstven u suštini, poseban, mislim, na svoj način ima to neko značenje. Pa meni je želja bila da idem kod Relje, jer više volim njegov stil, njegovu energiju, bukvalno muziku, sve ono, celokupno. Ali ono, Bože moj, mislim da bi se nekako više tu snašla, više bi se tu pronašla, opustila, tako da... Koja je tvoja najjača strana kad je muzika u pitanju, a gde nisi možda zadovoljna i na čemu misliš da bi trebala? Malo više da poradiš. U suštini, iskreno sam iznenadila sebe, jer je meni to generalno prvi nastup pred kamerama, nikad nisam do sad nastupala tako. I stvarno mi znači stručno mišljenje, neko koji je dugi niz godina u tome. I iskreno sam zadovoljna jer sam sebi iznenadila, ali naravno ima tu da se radi. Mislim, svaki talent se vežba. Toliko sam bila puna samopouzdanja i sam uverena da ja sam danas imala maturski i nisam otišla na maturski. Tako da muzika mi je definitivno prioritet i tu sam, znam zašto sam ovde i spremna sam da idem do kraja, da rizikujem. Naravno da ostarem čiste duše, ali definitivno sam spremna da idem u rizik. Baš navijam za žene ove godine, pomalo feministički i to ne krijem. Tako da ti to od srca želim i jako mi je drago što si tako samouverena, što si zadovoljna sobom. To je jedan jako, jako je važno da to, u tom maniru i u toj energiji, da kažem, budeš i da tom energijom zračiš. Iskreno, ja se nadam, ima i dobrih muškaraca što se tiče vokala, ali mislim da ipak su žene, kako da kažem, bolje u tom nekom smislu, mislim, teška je konkurencija, tako da. Si dobro? Super. Uzbuđena i dalje? Uzbuđena, da. Ja Relju obožavam, tako da mi je baš drago što sam bila kod njega. Ja sam mislila da ću biti kod Nataše, ne znam zašto. Tako da sam očekivala nju, ali svo troje su mi baš onako cool, super. Čiju karijeru priželjkuješ, kako bi voljela sebe da predstaviš u budućnosti, odnosno kako bi voljela da te ljudi dožive? I kao osoba i kao umetnik, koju vrstu muzike bi voljela da pevaš? Napravila bih nešto novo, ne znam, nešto da bude drugačije, ali generalno voljela bih... Pa žanrovski? Pa sad, iskreno, ne bih sam mogla da kažem, to i to želim. Mislim da bih se pronašla vremenom. A trenutno, gde se najbolje osjećaš kad pevaš? Koji žanr? Pa ne znam, voljela bih tako neke pesme kao tipa Nikolija, Tudora Džehverović, da imaju neke balade, onako ne znam, tipa ono Pilot, Trezna i tako te, a opet da imaju nešto onako da može da se džuska, da su... Znači si više, da si prvo emotivna? Jesam. Pa vidim sebe 24, mislim da svi mi koji smo došli do ovde, nadamo se da uđemo 24,
Tako da vidim sebe i mislim da možete očekujete svašta. Mislim, ono, i neko džuskanje i neku lepu atmosferu. Tako. Pomisao na to da postaneš velika zvezda, je li te više plaši ili ti stvara neki lep osjećaj? Ma, stvara me lep osjećaj. Mislim da bi do toga sve dalo, onako, da uspem. Veća trema je definitivno bila na toj audiciji, jer je to kao i prvi kontakt sa njima i sve, i onda bilo je, tad je bila veća trema. Sad sam se zbunila, nema veze. Zdravo. Ja sam Višnja. Kako si, Višnja? Super, kako ste vi? Odlično. Dobra si. Trudim se. Trudim se, a? Smirena, meditacija, sve završila. Jesam, baš sam izašla malo da izmeditiram i prozvali ste me. Tako, vidiš. Daću vam sada jedan kratki savjet. Kako u 15 sekundi da se umirite i uskladite sa sobom, prosto zatvorite oči, nađite se u tišini ili recimo stavite slušalice, pustite neku laganu muzikicu koja prija vašoj duši i prosto usredsredite svoju pažnju ili na tu muziku ili na disanje, odnosno pratite udah, izdah i kroz 15 sekundi bit ćete u meditativnom stanju. Imaš nešto to spiritualno, nešto da, tvoje? Da, to su moje teme kojima se generalno u životu bavim i na neki način ne mogu da ne pričam o ljubavi, o energiji, o Bogu, o pozitivnim vibracijama, tako da gledam da ih kroz muziku. Šta je za tebe muzika, kažem mi filozofski? Pa muzika je za mene pesma moje duše. Mislim da Darko jeste duhovna osoba, zato što, ili makar to ja vidim u njemu, onako u hodu živi duhovnost. Od moje porodice kao prvi neki utisci su bili, ne znaš da pevaš. Kao što, ne treba ti da pevaš, međutim ja sam valjda toliko sama svoj glas dovela do nekog nivoa dok se meni nije svidelo kako to zvuči i to mi je uvijek bilo najvažnije. Smatram da imam ogromno duhovno bogatstvo koje, mislim, to je neko moje kao uverenje da i svaka ideja koja se rodi u bilo kom čoveku je negde na svetu tražena. I prosto ne mogu da izdržim da ja to držim samo za sebe, mislim. Počelo je da vrišti ono kroz uši i kroz oči galamat, i kroz... samo da to delim sa svetom, onako čisto, bezuslovno, pa baš takav način mog putovanja je mene doveo do vas. Ne plašim se slave, ne plašim se uživanja u interakciji s ljudima. Tako da vidjet ćemo. Ja sam poprilično svestrana, može da se kaže. Nekako težim ka tome da budem cjelovit umjetnik. To da pokrijem sve što podrazumijeva scenske umjetnosti, i muziku, i ples, i performans, i gluma, i tako dalje. Tako da mislim da je to nešto osnovno što bi mogla da kažem o sebi. Jel si pratila prošlu sezonu? Jesam, jesam. S obzirom da sam mnogo bliska sa mnom, cijeli taj proces šoa prošle godine sam nekako se osjećala kao da ja to sama proživljavam, jer gledala sam sve, pratila sam sve i nekako tad me već držao neki adrenalin i bila sam mnogo uzbuđena ove godine za drugu sezonu i sad nekako kad to proživljavam na svojoj koži, mislim, drugačije iskustvo naravno. Cijeli ovaj proces mi je mnogo zabavan, moram da vam kažem. Dobro, to mnogo je jako je važno. I nisam iskreno, malo nekad mi teže bude da sad ustupam u komunikaciju sa drugim ovim učesnicima. Malčice sam poučena u tom smislu. Dobro. Ali nekako sam našla način da tu malo probijem se iz svoje ljušture. S obzirom da sam autor i pišem svoje pjesme i predstavila sam se na audiciji sa svojom pjesmom, nekako bi voljela da kažem da inspiraciju vučem iz svog života. Gledam da tekstovi koji pišem su realni i relevantni za moje stanje emotivno u kojem se nalazim u tom datom momentu. Predivna si, pametna i talentovana devojka i Hvala. Želim ti puno, puno sreće u daljem tvojom radu, ali i u ovom takmičenju. Hvala ti. Hvala vam puno. Ćao. Možda čak i ne bi bilo loše da dobijem nekog mentora koji
koji će mi pokazati nešto što nisam još otkrila u vezi sebe. Tako da, nadam se tom top 12 da bi mogla da otkrijem nešto novo i da proširim svoje horizonte. Ti zadovoljna s vama audicijom? Pa iskreno sam najzadovoljnija. Nisi najzadovoljnija? Ne. Šta misliš da nije bilo dobro? Pa, s obzirom da sam zaboravila tekst koji sam napisala, to mi je malo bilo čudno i loše. Ali nisam, prvi mi je put bilo na Fini, pa svjetla, publika i sve me malo destabilizovalo. Dobro. Malo se mučim sa našim jezikom. Ja sam imala osjećaj, neku energiju da ću razgovarati sa Darkom, ali bio je Relja i baš sam sretna. Živiš gde? Pa ja sam živjela u Švicarskoj, tamo sam rođena i odrasla 22 godine, pa sam se preselila u Sarajevo. Dobro. Prije 6 mjeseci. Strava. Pa dobro, ajde da te malo ohrabrim, audicija ti je bila dobra. Darko često spominje boje, ali nekako ti možda imaš i najinteresantniju boju glasa, nekako sve tako sladunjavo. Prezadovoljna sam sa Reljinom reakcijom, nisam stvarno bolje mogla da tražim. Ovo je bukvalno knjiga koju sam napisala, to je putovanje kroz mojih emocija. To je kao poezija koja se ne rimuje i citati, ali ljubavno. Mogu da bacim poezija? Naravno. Sjeti me se. Dobro. Sad te grlim samo kada sklapam oči. Dobro, imaš nešto random. Desi se da te poželim, pitam se gdje si, sad, kako si, da li uopšte živiš, da li si zadovoljan životom koji danas vodiš. Strava, znači ti pišeš, sjeti me se jer u nekom drugom svijetu ja te čuvam kao svoju najlepšu utopiju. Ludilo. Drago mi je da baš Relja pročita moj rad. I moje misli, šta sam htjela da opišem. Moje srce je osjećalo da uz tvoje više ne ume da blista. To je nekom posvećeno. Jeste za moju prvu ljubav. Kako sam ga našao? Evo, konačno sam dobio nekog ko će da priča o ljubavi. Pričam uvijek o ljubavi, ali ljubav prema drugima. A slabo ljubav prema sebi. Iskreno radim na to da više sebe volim nego što volim ljudi. Jer sam malo filantrop, ako se tako kaže, volim ljude, volim stvarno ljude. A nekad zaboravim da sam i ja. Da, na početku svega si ti. Iskreno vidim sebe u TEO 24 s obzirom da imam mnogo specifičan glas i Relja mi je isto također to rekao, tako da vjerujem u sebe i vjerujem da ću proći TEO 24. Dolazim iz Lazareca, završio nižu muzičku, ovo se klavir. A visoka elektrotehnika, ovdje u Beogradu studiram, završna godina, još par ispita i da to završavamo. Profesori valjda gledaju da ti popuste malo, da možda pevaš. Boga mi, teško, ništa. Ne, jedino ako im zapevam, ali to još nismo probali, mada morat ću, ko zna, kako se bliža. Kad te vide na show, sigurno ću da popuste, da znaš. Tako, pokazat ću im snimak. Imaš karizmu lepo. Ja sam generalno jako emotivan i ta emocija me kroz život i vodila. I kad sam nekako pao na dno, ona me jedina i podigla i zahvalan sam joj i jako je dugujem. Tu si pao na dno? Pa 2019. se eto, desio neki smrtni slučaj u mojoj porodici koji me ja jednostavno dotukao. To je bila smrt moga oca. Znate, kada ostanete bez člana porodice koji vam je bio stup, heroj koji vam je dao krov nad glavom, koji vam jednostavno bio tu kad je trebalo i da se okrenete na drugu stranu, probudite se jedno jutro i shvatite da te osobe više nema i da treba nastaviti da živite, a u tim godinama ste kada zapravo tek pronalazite sebe. Tako da, bilo mi je teško, ali eto, sad sam se vratio možda jači nego ikad, tako da ja da čekam da pokažem tekst sve što znam i ume, baš za tu osobu. Muzika i mene je vraćala puno puta u životu i nešto što moraš da voliš za da te vrati u život. Ako ne voliš muziku, neće te vratiti. Međutim, sviđa mi se što imaš, baš si
posvećen ovome, vidim, radiš svirke, imaš, koliko često sviraš, kako? Svake nedelje. Svake nedelje? Evo, baš na sinoć imao svirku. Stvarno? U Novom Sadu, da. Za mene bi to 24 značilo postrekt, motivacija, da guram još jače. Rade dane i sate, ja još uvijek imam mnogo da ti dam. Čuvaj dobar glas, još uvijek vjerujem. Una. Bravo, Kosta. Opet pregrijavam kameru. Bravo. Hvala ti. Hvala. Znači, super. Ja verujem, Barbara, da bi ti više volila da si kod Darka na razgovoru, pretpostavljam. Ali tako je kako je. Mislim, ja volim Darka zato što je Darka. Ne smeta mi da je Nataša ili Drelja. Svakako zvijezde. Znaš, Nataša je jedna divna osoba koja ja puno gotivim. Pa ja sam počela sa mojom muzikom sa 5 godina. Išla u muzičku školu, sviram klavir. Majka mi je profesor klavir, sad je direktorica Ohridskog leta. Da. Baka mi je isto flejtist. I tako ja ceo život sam sa muzikom. To je generacijski i porodično. Jeste, jeste. Talentovani ste. Završila solo pevanje u srednjoj školi i sad diplomiran sam solo pevač. Divno. Moju karijeru zamišljam kao opersku pevicu i kao pop pevačicu, zato što volim i pop, volim i operu i volim da radim oboje. Pretpostavljam i da ukoliko bi prošla do, ajde da kažem, najužeg kruga, da bi Darko bio tvoj mentor, jel da? Sarađivala si već sa njim. Šta imaš da kažeš o toj saradnji? Darko je najbolji producent koji ja poznajem, to je stvarno. Ja nikad nemam tremu. Imala sam zadnji put kad sam bila na Dečjoj Euroviziji. Da. I kad sam vidjela Darka, koja ovo treba da opravdu, nekako je vidim Darka, ovako mi krene ruka da se trese. Najbolji čovjek, najbolji producent za mene za uvijek. Da. Žao mi je što nisam bila kod Darka, nadam se da ako prođem u top 12 da će Darka da mi bude mentor. A hoćeš da nam ispričaš o toj Dečjoj Euroviziji, budući da znam priču, pa da nam ispričaš, ako ti nije teško. Nije mi teško. O toj vrsti iskustva i kako je ono kasnije delovalo na tebe. Makedonija, znaš, znate, izvinite. Ne, slobodno. Kod nas je takav jedan biznis, taj Dečja Eurovizija, da ja ne mogu da objasnim. Najviše me u show biznisu nervira kad neko radi samo za para, da nije to, a povređuje druge osobe, to jest u ovom slučaju mene. I to me ono nervira, baš me nervira. Ja sam bila tad dete, ništa nisam znala. Koliko si godina tada? 13. I da. Sad svi imaju probu, svi države imaju probu, ne znam, recimo popodne, ja imam uveče. Nisam imala ni mikrofon, ni monitori nisu radili, nisam slušala ništa. To je bilo užasan falš, a ja znam da ne pevam falš, nikad nisam pevala falš. I to je jako loše utjecalo na mene. Poslije Dečje Eurovizije mi je mama pronašla ljubav, ona mi je uvijek najveća podrška u životu, tako da što kaže ona, to ja uvijek radim i hvala joj. Tad si bila na posljednjem mjestu. Jeste. A kako si se osjećala tada i kako si pobedila, da kažem, kasnije taj sigurno loš osjećaj koji si kao dete dobila? Pa, ja sam se htjela da se otkažem iz muzike. Nisam htjela da se ne baviš više muzikom. Ne. Nisam htjela da čujem ništa vezano za muziku, nisam htjela da izađem iz kuće. Zato što osjećala poniženo ili? Jeste, zato što ja znam da pevam, znaš, i sad izađeš, otpevaš lošo, užasno, to je najužasno na svijet i sad još mi nije mi lepo baš. Ne možeš ni sada da pričaš. Onda neću da te diram u tu ranu. Neću da zaboravim savjet od majci, rekla mi je da sve mogu da mi uzmu, ali talenat i glas nikom. To je bilo posle Dečje Eurovizije. Hvala ti puno na ovom divnom razgovoru, a ja ti želim puno sreće u daljem takmičenju. Hvala vam. Ćao. Na
nakon razgovora sa takmičarima, koučevi se po prvi put susreću kako bi razmenili utiske. Sve smo bliže tome da saznamo kojih 12 kandidata u ovom trenutku napušta takmičenje. Kažeš da si emotivno potrešena, ko se da, emotivno i peva, to je strašno. Znači, studira francuski i portugalski i onda je otpevala ovaj... U pesmu je otpevala... Čovječe, ja nikom nisam tražio da peva, jesu vama Darko peva? Je, da. Da, Darko je svima tražio da peva, ja nisam... Ja sam samo pričala, kod mene je bila psihoterapija. Znači, imali smo različite principe, u stvari. Ali dobro, nema ve... mislim... Da, ja. Dobro, da. Čućemo u studiju. U stvari, meni je pevala samo ova devojčica, jer se ispostavilo da piše. Dobro. Da nije rekla to i kao... Ja rekao, pa šta pišeš, daj mi kroz ono, prođi mi kroz novuc. I ona kao nije da samo piše, nego ima i melodina sve što stvarno piše. A viš koliko to novih stvari smo otkrili? Vrlo zanimljivu isto emotivnu priču. Moj momak je jako pristojan. Njemu treba da se oslobodi. Nisam siguran da li može da se oslobodi, ako može možda bude odličan, ako ne, to je šteta. Na kraju si ispostavio jedan od njih da je producent koji radi pesme Ludilo. Jesi čuo nešto? Da, počeo, pustio mi na mobilni par stvari, mislim, zvuči produkcijski. Puno od njih su bili dobri, ali dobri su pevači, stvarno dobri pevači. Da, da. Znaš šta, i ovo je bilo jedan na jedan, malo intimnije, samim tim verovatno su imali više poverenja i znaš. Sad na sve ovo nas čeka deo koji, verujem, se nikom ne radi, a to je da im saopštimo. Meni se jako to ne radi. To je da im saopštimo ko ne prolazi. A da im saopštimo ko prolazi. Hvala puno. Pa i kad im saopštiš ko prolazi. Znači ko ne prolazi. Znači ko ne prolazi, tako da to nas čeka, pa nas čeka. I ko će to da radi? Radit će članovi žirija, jedan se zove Darko, ima ovaj Relja i ova jedna Nataša. Pa sad kojim ćemo redom vidjet ćemo. Mislim, pazi, sigurno ćemo propustiti nekoga, sigurno će nam biti žao. Dobro, ali mislim da to treba i da im kažemo. Ljudima koji odlaze. Znaš, da ovde nismo da bi, mislim da su svi talentovani, ali da su ovde prosto nijanse koje ili ukus koji odlučuje. Znaš, dobro, i na kakav smo mi preki sud, samo donosimo neki naš ono... Da mogu da se prijavi sljedeće godine i da... Možda zasijaju sljedeće godine. Ili blistaju. Ili blistaju. Možda i obe. Dobro, ajde da ne odložimo ljudi ovo više nego da završimo ovaj dan. Ajde. Zdravo ljudi, kako ste? Došao je taj trenutak ove emisije gde moramo da vam saopštimo ko od vas, nažalost, napušta šou u ovom trenutku. Isto tako želim da u ime nas troje, u ime produkcije vam kažem i da vas zamolim da vi koji u ovom trenutku ne prođete dalje nikako ne odustajete od svojih snova i ne odustajete od muzike jer svi imate talenta. Počinjemo sa eliminacijama. Prva kandidatkinja koja napušta show u ovom trenutku. Je Milica Tanacković. Moram da kažem da mi ova uloga veoma teško pada večeras, ali nažalost postoje pravila. Drugi kandidat koji napušta današnje takmičenje je Toni Džalo.
Nažalost, ja moram da saopštim trećeg koji ne produžava ovaj show, to je Milija Vučković. Sljedeći kandidat, odnosno kandidatkinja koja završava show sada, je Teodora Pavlov. Sljedeća kandidatkinja koja napušta večerašnji show je Višnja Milkić. Sljedeća, Ružica Marković. Sljedeći kandidat koji napušta show u ovom trenutku je Jura Trip. Željana Jeftić je sljedeća koja napušta naše takmičenje. Nažalost, Vladimir Latović. U dalje takmičenje neće proći Tamara Mandić. Sljedeći koji napušta naše takmičenje je Nikola Anđelković. Trenutno vas je 25, kao što znate, takmičenje će nastaviti vas 24. Tako da osoba koju sada prozovemo je posljednja osoba koja večeras napušta ovo takmičenje, a ostali ćete moći da se radujete i idete u dalji krug. A ta posljednja osoba koja večeras napušta takmičenje posljednja osoba koja je večeras završila takmičenje je Emilija Aleksić. Zašto ste svi tužni? Da, mislim da sad zašto ste svi imate tužni? Toliko razloga za možete veselje, da se možete poljubite, da se zagrlite se. Poljubite, ovo i nama bilo stresno, daj da zagrlim ja vas. Ljudi, bili ste super. Zavisi koliko vas stresa. Ljudi, molim vas na kratko da se zaustavimo sa radovanjem. Radovat ćete se vrlo uskoro. Ajde da odjavimo emisiju, ako može. Dana? Koučevi, hvala vam. Znamo da vam je bilo teško i hvala vam ponovo na tome što ste bili ovako vredni. Spremite se i vidimo se za nedelju dana.